Otkud ti u zemlji tvojih predaka? Pa evo, Milenko Filipović, sadašnji gradonačelnik Sremskih Karlovaca, meni i Sanji priča, kaže za par nedelja idemo u Novočerkask. Ček, ček, rekao, jel tebi treba tvoj lični Sančo Panca? Kaže, zašto je biti, pošto jeste, rekao, ja bih platio avion i sve što treba, ako domaćini prihvataju 4. člana delegacije i mi pošaljamo mail, zašto, kako? Moj deda, od kog sam dobio i ime i prezime, Dimitri Andrejić Panfilov, za razliku od mene koji sam Dimitri Evgenijević Panfilov, ali nikad ga nisam video, nažalost, nikad mu nisam sedao u krilu da mi priča kozačke skaske, rekao, ja bi da pođem sa vama. Ajde mi napišemo da je on 1907. osvojio kozački višeboj nakon što je završio kao atličnik taj kadetski korpus. I domaćini odgovaraju, kaže, potomka donskih kozaka primamo na neviđeno. Njihov gradonačelnik, general ruske armije, on je bio u Drezdenu pukovnik kada je Putin tamo bio samo major. I on nas je dočekao na Anatoli Panfilović Volkov. Na aerodromu nas je dočekao. Jedino od svih delegacija je pozvao u nedelju na ručak kod sebe kući, gde je njegova žena Olga spremila ručak. To je bila posebna počast. Bojim se da je moj deda imao tu, da je on tu svoj začin učinio. I na kraju, on taj ručak, kad su nas, ručak je trebao 5 sati, on otvara ručak, hoće zdravicu, kaže, meni kao najstarijem ovde pripada prvi tost. Rekao, što se godinica tiče, gospodine generale, ja sam toga više nakupio od vas, ali nema ko je stariji za ovim stolom od kozačkog atamana, pa zvaljaju vaš tost. I on kao za srpsko-rusko bratimljenje i tako dalje. I kad sam ja došao na red, ja kažem, ja pijem za kiseonik iz pluća mog dede, koji još nije potrošen da bude inspiracija današnjim kozacima za nove uspehe, nove pobede. I tu su oni, ne kaže ura, ura, ura do dna, nego ljuba, ljuba, ljuba. Na kraju su me postavili u jednu izbu gde su ove pjevice pevale i gde smo igrali kazačok i ja recitovo Puškina. Kaže, sad ćeš ti da polažeš kozački ispit. Puh, reko, nisam se spremio. Ne, kaže, lako je. Samo treba 3 stvari da imenuješ koje svaki kozak mora da ima. Dobro, reko, prvo i prvo, sablju. Ispravno. Zašto? Pa za Turke i Tatare. Ispravno. Drugo, pa reko, bič. Zašto bič? Pa reko, za konje. Ne kaže za konja, ali i za demonstrante i za ženu ako ne valja. Dobro, i treće, pa reko, treće, uniforma, ja sad nagađam. Nije, kaže, dovoljna je šapka. Zašto šapka? Pa za djevuške. I tu oni mene 3 puta prekrste i ja dobijem gramatu na kojoj piše Dimitriju Panfilovu, katori ti kazakom donskim nazvan, duša kazačevstva tim ja, živi kak žili naši djedi i na ga ne išći v sudbi. Uči molitvi, znaj običaj, kulturu dona izučaj, budumnim, hrabrim, spravednim i kraj dan s koje ne zabivaj. I tu sam ja dobio tu gramatu, tako da sam ja diplomirani donski kozak. I dali su mi sablju. Na sablji piše Dimitriju Evgenijeviću Panfilovu od atamana Anatolija Panfilovića Volkova. 18.8.2008. Evo. To je ta. Mi smo tokom ovih nesretnih ratova 90. očekivali da nam dođe pomoć iz Rusije, da dođu neki kozaci da spasu Srbe. Međutim, dolazili su neki atamani, neki kozaci. To se sve završavao na pijankama, na folkloru i nikakva ozbiljna pomoć nije došla. U pravu si. Tada su i Rusi, nažalost, bili na kolenima zbog onog pijanog Jelcina. Međutim, ja sam, recimo, prve dekade ovog milenijuma 4 puta bio u Rusiji. I svaki put kad sam dolazio, to možeš po automobilima da poznaš. To su skokoviti, to su koraci od 7 milja. Svaki put i društveni i privatni standard raste nezaustavljivo. Danas je Rusija nešto sasvim drugo. Danas je to svetski igrač.
kao što je nekad bila. Kakva ti je to diploma? Kako je to odlikovanje? Šta je to? To je susrutina medalja. Ovako priča kreće iz Pariza. Kad sam išao na studentsku letnju praksu u Glasgow, zastanem u Parizu i hoću da obiđem Pasteurov institut, jer sam njegov naučni metod jako voleo. I dođem tamo, pitam portira gde je Pasteurov grob, je ovde. Da, kaže, on je u kapeli zaključan. Dobro, rekao, ko ima ključ? Kaže, šef. Ja kuc kod šefa, Mesija Rado pogleda, rekao, došao sam da se poklonim senima velikog Luja, ali može neko od vaših mlađih saradnika, podvornika ili ko već asistenata da mi otključa kapelu. Kaže, ako ćete doći u 3 popodne, ja ću vam otključati. Malo neobično, šef svih Pasteurovih instituta na svetu. Došao sam ja u 3 sata. On je meni održao predavanje od 45 minuta o Louis Pasteuru. Studentu 3. godine, ja sam se takvim i predstavio. On je održao to predavanje, međutim, ja sam pre toga položio mikrobiologiju i pročitao knjigu Lovci mikroba od Paula de Kruyffa, tako da je on video da ne baca zrnevlje na neplodnu zemlju. Međutim, to me i pored toga porazilo. Prođe 38 godina. Mene Indusi pozovu da im održim susrutino predavanje u Džajpuru. I taj kongres je bio posvećen profesoru Balakrišnanu, koji je umro 2 godine pre toga. I ja sad gledam u internetu čime se on bavio. Voleo je padobranstvo. Imam jednu sliku gde me u Acapulku vuče gliser, parašut sailing. Pa onda voleo je šah. Ja imam sliku gde sam igrao šah sa Petrocijanom. Onda bio je jedan od prvih, a ja jedan od zadnjih učenika Toma Gibsona iz Glasgowa, čuvenog plastičnog hirurga, i voleo je Louisa Pasteura i njegov metod, kao i ja. I sad ja zovem institut Louisa Pasteura u Parizu, to je 2004. u novembru. Rekao, molim vas, kako se tačno zvao Messier Rado, predsednik svih 66. u Parizu, svih Pasteurovih instituta. Kaže, on se zvao Louis Pasteur Valéry Rado. Što je rekao tako komplikovano? Pa kaže, za ne znate, on je bio unuk Louisa Pasteura. Meni je unuk Louisa Pasteura na grobu svog dede održao ono predavanje, nijednom jedinom reči nije pomenuo da to pred nama leži njegov deda. E, ta arogantna skromnost, to je La Grande Nation, tu sam se definitivno utronio i ostao doživotni frankofil. Tako da, i tu sam onda održao to predavanje na osnovu čega sam dobio kao 5. nosilac u svetu ovu susrutinu medalju, koju je meni oko vrata okačila gospođa Pratibha Patil, predsednica Indije u to vreme. Tako da, eto, to je neka potpuno... A Indusi su začetnici plastične hirurgije? To je prvi plastični hirurg u istoriji čovečanstva, u praskozorje civilizacije. On je te komplikovane operacije radio u drevnoj Indiji. Lord Danvantari ga je naimenovao kao hiruškog majstora i on je to, to je neverovatno. Nije se poznavalo bakterije, narkoza, on je bio verovatno hipnotizer. Ali je imao, pazite, on je od svojih saradnika tražio da se 2 put nedeljno skraćuju nokti. Ta prljavština, to možda ima nešta. Koga zna? Bakterije nije niko čuo do 1864. kad je plastični hirurzi u Indiji su bili potrebni jer su protivnicima u ratovima odsecali nose. I brakolomcima i lopovima. I to je bila jedna metoda gde je danas još na snazi, ja bi imao jako puno posla. Kakav je to obred? Odsecanje nosa? Kazna? To je kazna, da. To je brutalno kao što su sve kazne brutalne u suštini. Ali to je u to doba bilo legitimno. Pa i u ovim našim ratovima 90-ih, šta sve nije rađeno. Tako da, to zlo u čoveku je, nažalost, neuništeno. Tebi je rat zatekao u Vukovaru. Bio si već u Jugoslaviji, čuveni plastični hirurg. Sve zvezde onog doba dolazile su kod tebe. Ti si bio TV zvezda, bio si jedna od najpopularnijih ličnosti ondašnje Jugoslavije
I onda su jednog dana u Vukovaru došli neki i promenili ti život. Robusni momci, pa su... Moje život ličio u tom Vukovaru na san. Ja sam jednom boravio na Tahitiju. Spavam i sanjam u tom raju na zemlji. Moju malu adu preko puta Vukovara na Dunavu. Probudim se i sve mi bude jasno. Jeste ono raj na zemlji, ali pupak mog univerzuma je na maloj adi na Dunavu. E sad, ti robusni momci su došli da me probude iz mog sna, jer je moj život ličio na san. Ja sam bio tamo sinonim tog grada koga više nema. On je ovde unutra, ali ga, ovo što se sad zove Vukovar, nažalost, to nije. I u toj čuvenoj novogodišnjoj emisiji Vukovarske vrške, gde sam ja bio i scenarista i narator, koju je Slavoj Hadžić kamerom vodio i režirao, ta emisija je prikazana u novogodišnjem programu 1.1.88. Posle onog čuvenog koncerta u Beču, gde sam inače moju sanju vodio 2013. Pa me pitaju kakva je razlika između gledat na televiziji taj koncert iz Beča ili uživo. Pa rekao, to vam je isto kao kad gledate porno film ili kad sami uživate u seksu. Znači, takva je razlika. E sad, ta emisija je bila toliko dobro prihvaćena posle ove simbolike proklete vukovarske, je bezbroj puta reprizirana, a Mika Antić, moj prijatelj, pokojni pesnik naš divni, je na moje mamuzanje napisao pesmu o toj kafani, ribljoj konobi, vukovarske, tri vrške u Vukovaru. Ja sam napisao naslov, tri vraške vrške, a on je napisao sve ostalo. Tri vrške u Vukovaru, konoba na pragu srca, znam jednu tugu staru koja se smeška do grca. Reke se u nas ulivaju, mi smo to ogromno more, gde zvezde nežno se skrivaju, u školjku čaše do zore. Tri vrške u Vukovaru, Dunav pun, neba teče. Tu mesec s krišom pije, kraj šanka svako veče. Reke se u nas ulivaju, mi smo to ogromno more, gde zvezde nežno se skrivaju, u školjku čaše do zore. Tri vrške u Vukovaru, konoba na kraju sveta. Tu onaj ko sebe traži, samome sebi smeta. Evo, to je ta pesma koju je posle Đorđa Balašović uglazbio, Pluta na Skelin iz Dunav, i tako počinje i završava se ta emisija koja je bila... Ti si sanjao šta će se desiti? Da će Vukovar biti simbol bratoubilačkog rata, simbol propasti? Pa nisam sanjao, čak svojim rečima nisam verovao. Evo, 25. januara 1991. onog čuvenog kad je Špegelj bio u onom zastava filmu, ja idem da dočekam na Panfilijadu moje prijatelje do Šida iz Beograda koji dolaze i tu mi u susret dolaze vinkovačke registracije pokrivene snegom 25. januar. Šta je ovo sad, sve neke vinkovačke registracije? Oni su bili na straži. Na kakvoj straži, ne znam. I kad je moj učitelj i prijatelj Gottfried Lemperle dolazio 20. oktobra 90. na simpozijum kojeg sam ja organizovao u Vukovaru, on kao šef klinika za plastičnu hirurgiju Goethevog univerziteta u Frankfurtu na Majni, bolje Vrabac u ruci nego Frankfurt na Majni. To je onaj dan kada su kod Koprivnice onih 9 kamiona sa zarđalom, ratnom tehnologijom iz Mađarske prebacivali u Hrvatsku. Ja njemu između Šida i Tovarnika pita, on mene, čitam u Špiglu, kaže Gottfried, da se ovde nešto kuva između Srba i Hrvata. Evo, rekao, tu smo na granici. Tu je sad, izlazimo iz Srbije, ulazimo u Hrvatsku, tu će biti krvi do kolena, tu će se kotrljati glave. Ja to njemu pričam kao turistički vodič, sam svojim rečima ne verujem. I na kraju, kad je to došlo, tog 6.6. da su me pred... u dva ujutro noću, kaže, dođu i kaže... vodi nas u atomsko sklonište. Ne kažu, izvinite, gospod doktore, dobro jutro, šta li, ne, vodi nas tamo. I sad, kroz laboratoriju prođemo, jedan otvori ta vrata od pothodnika, to je između nove i stare zgrade, drugi me gurne unutra i oni repetiraju tih 8 kalašnikova. Pretpostavljam, niko meni ništa nije govorio, da su očekivali nekog sa suprotne strane da se tu sakrio. Da su mene gurnuli u taj štit
da budemo u živi štitu u unakrsnoj vatri. Međutim, srećom, nikog tamo nije bilo. I onda smo 2 sata morali da provedemo na neuropsihijatriji, dok su oni vršili, jer su i neuropsihijatrija i hirurgija bili u srpskim rukama. Interna ginekologija su bili u hrvatskim rukama. Ko je šef, to je. I kad sam se vratio u moju dežurnu sobu na hirurgiju, i ono, ovom ormariću, pored kreveta, imam svoju akmatašnu u kojoj držim politiku, odem na kiosk, kupim politiku. Međutim, oni su to izvadili, tu politiku iz moje akmatašne, i stavili mi na jastuk da mi pokažu da su videli koje ja to novine čitam. Da su me pitali, ja bi im rekao, otkako znam za sebe, od svoje 5. godine u mojoj kući se čitala politika, pa ako treba zbog toga da se gine, pucajte. Tako da je to jedna strašno, posle, ja nisam bio protiv nikog, ja sam svima rekao, ljudi, da li ćete vi da ratujete, da se međusobno ubijate. Ali kad nisi za nikog, onda su svi protiv tebe. Tako da sam ja morao da bežim, a ne ti idioti. Ti si u Nemačkoj specializirao, odlučuješ da bežiš u Nemačku. Pa, 72. sam išao trbuhom za specializacijom. I završio sam ne jednu, nego 4 specializacije. Opštu, plastično-estetsku hirurgiju, mikrohirurgiju sa hirurgijom šake i medicinu sporta. Neko skuplja poštanske markice, neko leptirova, a ja skupljam specializaciju. Desilo se da si bio na dežurstvu kad je u požaru stradao legendarni automobilista Niki Lauda i dovezli su ga kod tebe u bolnicu. Kakva je to bila situacija? Pa on je minut vremena sedeo u upaljenom bolidu i udisao te vatrene gasove. Tako da je on spržio svoja pluća. I njegove vrednosti parcijalnog pritiska ugljen dioksida i kiselnika u krvi su bile u stvari nespojive sa životom. I mi smo mu savjetovali, Niki, diši na slamčicu, ne smeš duboko da udahneš jer ćeš razbiti svoja pluća. Popucat će. I on je bio toliko ta mana, ta sila života koju Jack London opisuje, bila toliko jaka da je on sve to izdržao 6 nedelja, kasnije je ponovo sedeo u novom bolidu jureći za sledećom titulom svetskog prvaka. Izuzetan čovjek, izuzetan karakter, to na licu se moglo bolje napraviti. Međutim, to su etapne operacije za koje on tada nije imao vremena, tako da je njegovo lice... Smašavao je glavu, a ne lice. Njegovo lice je njegov izbor. On nije hteo da se podvrgne tim etapnim operacijama, ali ja ga kao čovjeka izuzetno cenim, to je jedna takva sila postojanja. To je energija postojanja kako je... Posle je vozio ne samo bolide, nego i avione i njegovi avioni su leteli... Aviokompaniju je... Da, jedan sjajan čovjek. Velike energije, velikih poduzeća, velikih sposobnosti i mogućnosti. A skroman, evo, ja pratim tu Formulu 1 svake druge nedelje, što se dešava, i njegove komentare u nemačkim televizijama. On to komentariše vrlo korektno, vrlo precizno, vrlo čovjekoljubivo. On je jedan sjajan čovjek. 1991. ti trbuhom za kruhom, za životom bežiš iz Vukovara ponovo u Nemačku. 5 meseci u Nemačkoj sa 1000 maraka u džepu. Bio sam klošar. Tih 5 meseci mi je bio još jedan fakultet. Šta si ponao iz Vukovara? 10 diploma... 300 slajdova i 1000 maraka u džepu. Sve one pare što sam imao u Privrednoj banci Vukovarskoj, to su sve ovi žuti mravi pokupili, odneli moju kuću u kojoj je bilo 200 slika, u kojoj je bilo 420 longplay i 1626 knjiga koje sam zadnje noći prebrojao pre nego što ću uteći iz tog pakla. To je kuća na kraju slepe ulice koja se zvala u narodu Hollywood, gde su bili tako doktori, inženjeri, direktori, koju sam kupio za 110 svinja. Pazi, to je jedna priča, jedan ginekolog, Boško Radahov, zvani Kjabal, lucidan do bola. Bio je sjajan prepodne, virtuoz skalpela nežnog srca, a naveče, uveče, Karamazov, i to Mitja Karamazov. Tako da je klasična anegdota o njemu bila za vreme velike vizite. Jedna starica koju je on operisao, drži ga za ruku, doktor Radaković,
hvala Bogu da ste me vi operisali, da nije onaj ludi kjaba, a to isti čovjek. Međutim, lucidan da bola, on kaže, ja se vratio iz Njemačke, kaže, Dimitri, idemo da ti kupimo kuću. Kako da kupim kuću, nema ja te pare. Ma imaš Mercedes. Pa neko, nije to isto. Sad ti da vidiš. I mi odemo tamo kuća, 360 kvadrata, 4 WC-a, 2 kupatila, 5 marmornih terasa, ne znam, 22 prostorije, 33 vrata, garaža, sve. Kaže, idemo sad u Mikluševce kod svinjara Vereša. Dobro, rekao, idemo. Utere, kaže, u dvorište. Vereš, koliko imaš svinja? Kaže, 850. Evo, sin Đuvegija ti se sad vraća iz vojske, otiće da radi u Vupik i ostavit će tebe sa svinjama na selu. Nego da ti njemu možda kupiš ovaj Mercedes, da on ostane s tobom na selu. I ovaj kaže, pravo, kažeš, doktore, šta on traži sad? A ovaj kaže, 50.000 maraka. Međutim, ja kupio pre 3 godine za 23.000. Kaže ovaj, može evo ruka, ja kažem, ne može. 49.000. Ja obaram cenu, mislim, tu mene neko vuče za nos. Ovo nije film u kojem ja igram. Može 49. Mi se tu rukujemo. Kuća je bila opterećena sa 190.000 maraka u kreditima koje je trebalo preuzeti. Trebalo je 80.000 napraviti žive love. Od tih 50.000 platim carinu, porez na promet u Osijeku i tri put se potpišem u 3 banke i odjednom imam kuću. Jer je ovaj oterao 110 svinja u Vupik, proda svinje, mene isplatio 49.000 maraka. To su priče za Iljfa i Petrova, za Zlatno tele. Tako da, i tu su se dešavale te panfilijade. I onda vino. 1974. sam u Provansi našao tu neku lozu Chardonnay. To tada niko nije čuo ovim krajevima za Chardonnay. Odnesem ja to direktorima u Vupikov podrumu i loku. Rekao, probajte da zasadite, ovo meni se jako svidalo. Nakon 4-5 godina oni mene zovu, kaže, doktore, ne da je uspjelo, to će biti glavno trkaće grlo našeg podruma. Vi kao vinski kum imate svake godine iz Bačve broj 8 da otočite 150 litara vino. Pa rekao, ja ne mogu da popijem 150 litara, ali znam ko može. I onda su se te panfilijade, to je bilo, zalivale sa tim vinom, sa ovim zahvalnicama su se hlebnu pecam sa zido, tako da su ljudi dolazili, a domaćini su bili, ja sam bio i kelner, i kuvar, i animator, i onda bi svako od tih gostiju, neko bi izvadio instrument iz džepa, neko bi John Chapman iz Newcastle-a pita, kaže, doktore, mogu ja da izvadim iz GPK moj klarinet, jazz klarinet? Kako ne bi mogu? I on napiše u knjigu otisaka, napiše poemu o prasećem božanstvu. To su takve bile manifestacije za duh i za telo. Je u to vreme postala mržnja između Srba i Hrvata? Ne. Čak vukovarski Hrvati su se na početku opirali. Tu je došlo 1500 hercegovačkih Hrvata i oni su u stvari zakuvali to sve. I ovi su se iz početka branili, pa kaže, mi smo 2 svjetska rata prošli, proveli s našim komšijama Srbijama, zašto da mi njih sad? I onda na kraju se to, kako se to zakuva, ja ne znam, meni se to, pazite, ljudi idu ulicom, ne gledaju se u oči. To je strašno, to je takva jedna atmosfera da je, ne znam, meni je to, jer ja sam iz humanističkih razloga, u polufinalu mog izbora zanimanja su bili tvoj novinar i sportista, sportski radnik, a u finalu su se borili arhitekta i medicinar. Arhitekta zbog kreativnosti, medicinar zbog bliskosti čoveku, tako da sam ja na taj način se opredelio za medicinu, jer je čovek moj najveći hobi. Šta se dešava u Vukovarskoj bolnici? Govori se da je tu bio centar užasa koji će se proširiti na čitavu Jugoslaviju. Govorilo se o Vesni Bosanac, o ulasku i Hrvatske vojske, i Srpske vojske. Je vama Vesna Bosanac bila direktorka? Meni nije bila direktor. Ona je
u to vreme, to je neko smutno vreme. Recimo, šef na hirurgiji je bio Mladen Ivanković, kojeg sam ja doveo iz Osijeka da zameni tog Franju Sokačića koji je bio opasan za narodno zdravlje, koji je bio 30 godina tamo šef te hirurgije. Mladen Ivanković je istočni Hercegovac. A Jure Njavro je bio zapadni Hercegovac. I sad je odjednom u bolnici na hirurgiji ti primećuješ dvovlašće. Ovaj kaže ovo, ovaj kaže ne, ne. Tako da se u stvari nije znalo ko pije ako plaća. Tako da je to bilo jedno jako smutno. Vesna Bosanac je bila zamjenica šefa na dečjem odelenju koji se zvao Velja Mihajlović. Jedan sjajan čovjek, divan, pedijatar kojem smo organizovali u Sremskim Karlovcima. On meni kaže za iduće godine ja trebam da stavim 70. godišnicu mature. 42. je maturirao. Jer to može da se obeleži? Pa rekao, Veljo, vidjet ćemo. I gospođa Šokica, koja je bila direktorka u gimnaziju u Karlovačkoj, ja dođem, rekao, znate šta, ima jedan vaš bivši đak koji bi poklonio svoju maturantsku diplomu i održao bi predavanje vašim maturantima. I mi organizujemo takav jedan hearing, završni razredi su Čika Velju slušali kako je on nekad iz Indije išao na časove. I pitaju deca, kaže, Čika Veljo, koliko ste imali časova dnevno, 4? E, kaže, direktor, kao mi 8. Da, kaže, Čika Veljo, išao 8 godina u školu, vidite 4 godine. To je to isto. Tako da je to bila jedna mono proslava mature za Ginisa. 70. godišnica mature. E, on je bio šef na dečjem odjelu, ali se ta Vesna Bosanac opet probila po toj nekoj nacionalnoj liniji. Njeni sinovi su još ne punoletni, bili u Zengama. Kad ti svoju decu odvojiš da idu u te paravojne jedinice, onda ne treba više ništa drugo da te čudi. Tako da, meni je žao, tu se iskopala ratna sekira i to je grad koji je uništen, koji sad ne priznaje ćirilicu. Evo, Tri Vrške se više ne zove Tri Vrške, nego Vrške. Jer taj broj tri je kao ćirilični broj. Njega su oni prognali tamo. Kao tri prsta. Pa da. Tako da je to jedna tuga velika. Kad si shvatio da više nema šta da traješ u Vukovaru? Pa ja sam za Novu godinu 1991. To jest u decembru napisao jedno pismo Lutnjave i razmozgavanja. O tome šta nam se dešava. Da Vukovarom idu svinje i hrane se ljudskim lešinama. Uobičajeno je obrnuto, ne znam da li je pravedno, da ljudi jedu svinske lešine. Međutim, to je bilo takvo vreme i poslao sam to pismo na 50 adresa u onoj Jugoslaviji. Igoru Mandiću, Sidranu Abdulahu u Sarajevu, Brani Petroviću u Beogradu i sve takve adrese koje sam smatrao prijateljima. Tako da je Brana napisao u Epohi šta mi se događa jednog dana. Pojavi se naslov Dimitrije Panfilov. Danas mi je stiglo pismo. I celo to pismo. Ćerka od Sidrana, Mirinda, je u Sarajevskoj nedelji objavila kompletno to pismo 30. marta 1992. I piše u Antrofilov, slušajte šta vam umni liječnik iz Vukovara poručuje, da se to i nama ne desi. Nedelju dana kasnije, 6. aprila, puče prva puška u Sarajevu, izlo se crveni petao i zakukurikao i u tom divnom gradu u kojem se dešavahu i olimpičke igre, gde na otvorenju bio jedan ručak gde su bili novinari, galeristi, umetnici, piloti, sve tako neka raja. Ručak je trajao od 3 popodne do 7:30. Ljiljana Pirović, novinarka Radio Sarajeva, čiji je muž Zoran Pirović, bio, ne znam da li je još uvek, sad je u politici bilo o Branku Ćopiću, njen feljton, o onoj heretičkoj priči, ona je to pisala. Na kraju tog i takvog ručka pita mene Ljiljana, Dimitrije, ti svašta znaš, znaš li šta je to malo crno ženama među nogama završava na lo? Pa rekao, Ljiljana, ne znam.
kaže ona, pička budalo. I joj rekao, hoćeš operaciju, hoćeš šta god hoćeš da ti platim to, nikad mi niki muškaraca kao malo ženska nije ovako natrčila. Ne, kaže, ti ćeš meni dati intervju za Galeriju 58, to je nedeljom od 11 do 12 dok žene krčkaju ručak kao slušana emisija. I dođem ja tamo, ide red priče, red muzike, red priče, red muzike. I sad vidim, 7 minuta do 12 ide zadnje pitanje. Pitanje nju, gospođo Pirolić, smijem ja vama da postavim jedno pitanje. Kaže, izvolite, šta mislite, rekao, gde žene imaju najkuštravije dlake? Kaže ona, uf, kao gostio se ona redi u eter. Rekao, nije uf, nego u Africi. I ona preko mikrofona, ja sam u zadnju minutu iz kornera izjednačio. Inače, te viceve, dok sam bio u Germani na specijalizaciji, to mi se osladilo. Ja sam i ti to bilo u Playboyu? U njihovom Playboyu sam... Na nemačkom? Na nemačkom, da. Jako je humor naš? Internacionalan. Humor je internacionalan. Evo, prvi vic koji su mi objavili u Playboyu je bio onaj o tašti koja krene po strašnom pljusku kod ćerke, zvoni na vrata, zet otvara, kaže, mama, što stojite ovdje na kiši? Idite kući. I svi se jednoj ženi smeju, koja će dva put da pokisne. Tako da, za taj objavljeni vic sam dobio ček od Heinrich Bauer Verlaga na 100 maraka, na koji ne moram da platim ovaj porez. A za medicinsku ekspertizu dobijem isto 100 maraka, moram da ga oporezujem i to traje 2 sata i to kasnije niko ne čita. Čitaju samo procente koliko je neko proglašen nesposoban za rad. Tako da, a ovo sa vicevima, to svi kasnije čitaju i meni u proseku na 4 poslata vica, jedan su objavili za 4 vica da nakucam, ne treba mi više od 20 minuta. Tako da je to bilo vrlo ovako slatka uzgredna zarada koja mi je ovaj... Kojih viceva se sećaš? Pa evo recimo jedan vic koji mi je doprineo da sedim na komandama Jumbo Jeta Boeinga 747. Ja sam 2 puta obleteo planet. Prešao sam datumsku granicu, 2 put Pacifik, 34 puta Atlantik, 18 puta ekvator, 4 puta severni polarni krug, 80 zemalja posjetio i tako dalje. I na drugom obletanju oko planeta, od Frankfurta do Teherana, u Panamovom Jumbo Jetu, kaže ovaj speaker, prelećemo Balkan, kaže, sad upravo prelećemo Sofiju, glavni grad Rumunije. Pa neće, rekao, baš biti Rumunije, zovem ja se stardesu, rekao, jel smem ja da zavirim u taj kokpit? Kaže, nije uobičajeno, ko ste, šta ste, to i to. Vrati se, kaže, iznenađena, može, kaže, rekli su, možete. Ja kuc, kuc, otvorim vrata kad ono 1000 onih dugmića, polugica. Jel vi znate svako dugme šta je zašta? Ovo je glavni levo napred, kaže, pa za većinu znamo. Uf, rekao, utešno. Nego, jer znate vi kako se nađe stjuardesi pupak u mraku? Sad oni mene tek malo ozbiljnije zagledače, kako je ovaj dripac koji takve tajne njihovog zanata zna. Kaže, kako? Pa rekao, krenete, kaže, prstom niz kičmu. I kad vam prst treći put u glavi, stigli ste. E, kaže, sad ti sedi ovdje, dotad sam ja njih sliko, sad će oni mene da slikaju. I ovih, pa rekao, nisam ja to učio, ma nekada to, automatski pilot. I tih 30 sekundi dok su oni mene slikali, ovih 450 ljudi iza nas misle tu neki ozbiljan čovjek, odgovorno, što bi rekao naš predsjednik, pilotira, kad ono ne, neki šalabajzer ko ja. Tako da sam se našao i za komandama Jumbo Jeta, zahvaljujući tim vicima. Kad si došao u Nemačku, sve najgore se pisalo o Jugoslaviji, o Srbiji. Srbi su proglašeni za poslednje varvare, za najgori narod na svetu. Postoji taj politički marketing, tako da su Hrvati investirali, tako da su novinarima u Frankfurter Allgemeine Zeitung plaćali 6.500 je dobio čovjek platu od svoje redakcije, 6.500 od Hrvata da promovišu njihovu hrvatsku istinu, koja je naravno bila špikovana protiv Srba. Tako da je to bila jedna horska u stvari situacija, znam za taj pojedinačni... Posle ocepljenja Hrvatske, Reismiller, Viktor Majer, Karl Gustav Štrem, oni su postali
nacionalni junaci u Hrvatskoj, dobili su odlikovanja, dobili su priznanja, jer oni su 20, 30 godina ranije zagovarali ovo što će se desiti 90. Pa dobro, to je historijska činjenica kako su dočekani nacisti u Zagrebu, kako u Beogradu, tako da o tome ne vredi diskutovati. To je taj refleks. Među nama da te pitam, da li je istina da nijedna zemlja koja nije dočekala cvećem Hitlerove trupe nije primljena u Europsku uniju? I posle se mi čudimo što su Nemci morali da nas bombarduju, a očekivali smo da nas prime u Europsku uniju. Tri puta su nas bombardovali u 20. stoljeću. Da, ne znam, mislim, politika je nešto čega se ja grozim. Zašto? Na vreme sam naučio kakva je to rabota. Studentska demonstracija 68. u Beogradu. Dolazi Svetozar Vukmanović Tempo na medicinski fakultet da gasi požar. Četvrti čovek u nomenklaturi posle Tita, onomad. I kaže, djeco, ne dirajte našu revoluciju, ovo ono, mi smo se za to borili, mi smo za to ginuli. 2500 studenta, ja kao predsjednik odbora četvrte godine, već na najboljem putu da idem u najgoru moguću karijeru, naime političku, izađem i održim kontragovor. I na kraju mu kažem, druže Tempo, odonud vam Lenin poručuje da revolucionar koji revoluciju počinje da piše sa velikim slovom R, više nikakav revolucionar nije. Vi ste sva slova napisali velikim. Šta tražite vi ovde uopšte? I na to zvižduci, ua, ua, napolje. Napolje tabanje nogama. I on izleti iz amfiteatra, 2500 studenta ga izbacilo. Sutradan, na prvoj stranici Borbe, kad su bila samo dva lista, Politika i Borba, a ne ovako kao Šuma na kioscima, kao danas. I piše na prvoj strani drug Svetozar Vukmanović je studentima medicina objasnio to i to. U ime studenta odgovorio je Dimitrije Panfilov, koji je citirao Lenjina, koji je rekao učiti, učiti i samo učiti. Evo, tu je iz mene cela politika izašla i ja iz politike. I to me je na vreme naučilo, sa 23 godine sam naučio, da nikad više ni u kakve partije, ni u kakve kampanje, ni u kakve političke neću da se mešam. To je, imam ja svoje hobije, imam ja svoju profesiju, imam svoje prijatelje, i držim se toga. Jesi u Nemačkoj gledao na televiziji, čitao u novinama, šta se dešava na rušenama Jugoslavije? Čitao sam i plakao sam. I ridao sam. Svekolikom štampom sam se od Zagrebačke arene, Duge, šta je sve izrazilo, politike, sve moguće novine, Lajtman, Ivo, Jutarnji list, koji je kod mene u kući u Vukovaru pio vino, on napiše da su sinovi Dimitrija Panfilova u Belim Orlovima, a sinovi Dimitrija Panfilova su u to vreme bili u Švarcvaldu, a ne u Belim Orlovima. Dakle, čovek koji je bio kod tebe u kući da propusti ovakve laži, nemam reči. Jednostavno nemam reči. Ko te sve izdao? Najbolji prijatelj? Pa ne mogu da kažem. Najbolji prijatelji su mi ostali verni. Čak u Hrvatskoj, recimo, Šjormiljenko Smoje, on je mene prozvao dekanom Panonske akademije za boheme i duajene. On je divan čovjek koji je taj dalmatinski mentalitet, aromatični, sa onim svojim velim istom, malim istom, on je digao takva dva spomenika tom mentalitetu. Da je strahota da danas nema spomenika Miljenku Smoje na rivi, u Splitu. Njegova žena Lepa, koju je on je napisao odu Tramincu i Vukovaru u Slobodnoj Dalmaciji. Napisao je o toj Akademiji za boheme i duajene. Napisao je, njegova udovica Lepa je 94 godine doživjela i kaže, doture, ja stojim na četvrtom spratu, dođem do prozora, ne mogu si ići dole, teško mi je hodat po ovim skalinadama, ali ja pogledam u more, ono dođe do mene. I ona je napisala knjigu, svoju autobiografiju sa naslovom Ona, jer Šjormiljenko je nju uvek citirao kao ona,
ne lepa, ne gospođa Smoje, nego ona. I u toj knjizi ona tri strane posvetila druženju Smojinih i Panfilovih u Supetru na Braču, u Splitu, u Vukovaru, Iloku i tako dalje. Tako da je to bio jedan od sjajnih umova, kao što je u toj mojoj knjizi Otisaka Zuko Džumhur. Evo, možda da iskoristimo priliku, jedno putovanje Tour de Jugoslavie od Ljubljane preko Plitvica do Bola na Braču, gde je bilo svetsko prvenstvo u tenisu za doktore, pa onda u Sarajevo do Boriše Starovića među moje kolege, pa u Herceg-Novina škver kod Voje Stanića, gde su se skupljali Zuko Džumhur, Vib, Arsen Dedić, Momo Kapor, a taj Voje Stanić, on je bio jedan original Herceg-Novljanski. Tako da sa tih druženja i sad pozvao me, evo prekjuče je umro naš bard našeg glumišta Miša Janketić. Sjajan glumac, sjajan čovek, divan prijatelj. On je došao na snimanje Vukovarskih vrški u ponedeljak 7. oktobra 88. 6. oktobra se selio u Beogradu. 8. oktobra je njegov jugodrp išao na turneju u DDR, a on je, kaže, za nikog na svetu ovo ne bi uradio. I sad on mene zove da ja njega posetim u njegovom selu Tomaševu. To je tamo on ima brvnaru. Kako ideš, kaže, dođeš do table Tomaševo, levo ti jedan potok, ako imaš točkove i muda, pređeš i onda uzbrdo dok točkovi vataju i povučaš ručnu, stigo si. Ja povučam ručnu, a Miša na krovu teriše. Panfiluška, kud si navro? Pa reko, došao sam na kaficu, svratio, večeras je otvorenje Struških večeri poezije, Desanka dobiva venac. Kaže, čekaj malo, sjaši. To otvorenje se odgađa za 2 dana. I onda njegova Svetlana napravi onu pogaču armiranu sa sirom i skupe se pod Crnom noći Crne Gore, Đorđe Rabrenović, novinar Nina, pa onda Milija Pavićević, svetski putnik i neuropsihijatar. Šćepan Rabrenović. Šćepan, da. I tu se mudruje i luduje i još uvek mi fluorescira rečenica Mišina koji kaže u tom mraku: sine Ratimire, pazi da nam koze ne obrste lešnike koje smo lane zasadili. To je jedna ekološka poema. Ja sad želim da pozdravim na onom svetu našeg Mišu Janketića, da mu zaželim da mu anđeli otvore rajska vrata, da mu nađu tamo pozornicu sa koje će da uveseljava svojim stihovima i monolozima svo to nebo, sve te anđele. On je u toj emisiji o Vukovarskim vrškama rekao stihove Slavka Vukosavljevića, kaže: devojka je bila mlada, a ja mlad više nisam bio. Devojka je bila lepa, a ja lep nikad nisam bio. Devojka se smeškala, ja sam pio, ja sam pio. Devojka će tek da bude, a ja sam bio, ja sam bio, ja sam bio. Pa slava ti, dragi Mišo, doveka ti slava, kaže Duško Radović. Odlaze naši prijatelji i ne vraćaju se više. Kad ih bude više tamo nego ovde, morat ćemo i mi da pođemo, da im se pridružimo. Kako si upoznao Igora Mandića? Kako sam ga upoznao? Ni ne znam. Da, bio je u Vukovaru, držao je neko slovo u muzeju i onda smo se upoznali i zbližili. To je čovek neverovatne inteligencije. Njega kad pozoveš u show program, talk show, ona koji je četvrti na redu, on će da pobije argumentima svu ovu trojicu koji su imali suprotno mišljenje, čak i ako je on istog mišljenja, on ima argumente i za kontrastranu. On je jedan žongler, neverovatan. On je govorio ono što misli i što ne misli da bi bilo interesantno. Da, on je bio izuzetan žongler sa mislima, sa idejama, sa njegovom Slavicom, to je njegova supruga, njegova ćerka Ada, koja se na kraju u Švajcarskoj od ljubavnih jada oduzela si je jadna život. To je
dete. On mi je pričao jednog dana da je ćerka rekla moram da operišem nos. Bez operacije nosa mi života nema. I on je doveo ćerku kod tebe. Da, ali te operacije na kraju nije bilo. Sad o tim detaljima, obzirom da je to divno biće, da nije više među nama, ne bih voleo da to komentarišem. A ta operacija jako opasna bila? On se... Ne, svaka operacija ima svoje mogućnosti. Ja imam sreću da sam u životu od 16.000 operacija svojim skalpelom nikog nisam usmrtio. Dva puta je bilo na ivici marici, ali sam srećom uspeo da spasem svoje pacijente, a četiri ljudska bića, za njih mogu da kažem da sam im spasio život. To je, kako bih rekao, evo, jedna od njih je jedna divna žena iz Iloka, koja je doživjela nesreću, nije napravila večeru kad je njen muž mislio da treba, on ju je polio benzinom i kresnuo. Njoj sam spasio život i sad ona je bila toliko divan čovek da je svog muža iz zatvora 2 godine ranije izvadila, jer mu je ostala i pored tog zločina verna. I onda, da nesreća ne bude pojedinačna, nakon 10 godina njen sin se venčava. U tim svatovima ona doživi saobraćajnu nesreću gde izgubi levo oko i polomi butnu kost koju operiše Dragan Savić, koji je meni pre mesec dana operisao levi kuk novo za staro. Tako da se tu neki krugovi zatvaraju, a njezina ćerka iz Australije je došla i kaže, doktore, mi bi vas pozvali na fiš paprikaš. Ne, rekao, pozovi tvoju mamu, tebe i tvoju mamu, a njoj sam radio face styling. I kad pogledate sliku iz 2013. i 2019. noć i dan, rekao, ja ću vam platiti taj fiš paprika, nećete vi meni. Zašto? Braco Živković, koji je bio sestrić od Mirka Sandića, igrao je vaterpolo u Partizanu i on meni kaže, doco, kad nekom spase život, ti si njegov dužnik. Čeka, rekao, je li nije obrnuto? Ne, kaže, niko ti neće dati veći razlog da si imao rašta postojati na ovom svetu od tog čoveka kojim si spasio život. I onda sam ja shvatio da on ima pravo. Kome si sve spasio život? Pa evo, Aca, evo, to je ta Vera Ilić iz Iloka, divna žena, onda Aca Tankosić, slovo slagač iz Borovske štamparije. Šta se njemu desilo? On je imao crveni vetar i tu su ga na zaraznom odelenju u Vukovarskoj bolnici zavijali svakih nedelju dana. I ja dođem na konzilijarni pregled, vidim onaj mutni odsjaj u njegovim očima, što je jako loš znak u medicini. I iz tih stopa sestra Branka i ja ga premestimo na naše odelenje plastične hirurgije, 2-3 puta dnevno ga zalivamo, previjamo te otvorene rane, posle njih pokrpit sa kožnim kalemovima nije problem, kad se taj sjaj u očima vratio i taj čovjek nakon godinu i po dana u Borovu kaže, to je najbolji roštilj bio u Slavoniji u to vreme, kaže, doktore, ja bi te pozvao na ćevape. Pa rekao, Aco, ili ti, mislim, on nema kao slovo slagađoš neke pare i to, ne, to bi meni značilo mnogo. Ajde, pristanem ja i za vreme tog ručka meni Aca kaže, znaš, doco, prijateljstvo se gusto seje, a retko niče. Rekao, Aco, odakle tebi to? Kaže, došlo mi. E pa, sjajno ti je došlo. Ja sam na salvetu odmah zapisao to, Aca Tankosić, i sad ovih dana treba da izađe moja knjiga Kristali uma kod Prometeja. 3500 aforizama sam napabirčio, između ostalog i na salvetama, to su trebale biti moje sabrane salvete. Jedan ulični svirač na Novom Zelandu, pored njega onaj šešir gde se ubacuju sitniš, iznad toga piše if you don't have change, your smile is enough. Ako nemaš sitniš, dovoljan je i osmeh. Osmeh kao platežno sredstvo. Kaže pesnik da je to najkraće rastojanje između dva ljudska bića. Osmeh. A šta su to vukovarske vrške? Vukovarske vrške su jedan
ribarski restoran u koji si mogao da uđeš u fraku, smokingu, u ribarskim čizmama, kupaćim gaćama. To je bila takva demokratija. Ribari, odosneli zavodnici, putnici, trgovački, uzaludisti svake fele, od Mome Kapora, od Igora Mandića, od Garija Kasparova, Arsena Dedića, Đorđa Balašović dolazi na snimanje te moje emisije Vukovarske vrške, zakasni sat i po naravno, a to Miholjsko leto, ovi se razbaškarili, ekipa na Miholjskom suncu, 9:30, i Đole dođe i snimi situaciju, kaže, izvinite što sam došao. Ne što sam zakasnio, što sam uopšte došao. Sad moraju da se ustaju da rade. To je bila jedna takva kafana u kojoj je Vesko Bingulac, kaže, kad je Pompidou bio izabran za predsjednika Francuske, ej, kaže da Žoržika, da ja nisam Žoržiki pomagao, nikad ne bi završio Sorbonu. Čekao, rekao Vesko, ne, kaže, mjesec dana kasnije stiže kitnjasto pismo na predsjednika opštine Vukovarske da se građanin Vukovara Veselin Bingulac poziva u posjetu Francuskoj republici na mjesec dana. Pa ako nismo pomagali Francusku republiku, gdje bi nam bio kraj? Eto, to je takva kafana bila koja je bila, kažem, jedan epicentar u kojoj je Mika Antić 13. januara 78. napisao: dok sam ja živ, molim vas, ovdje ne menjajte ništa. E sad su sve promenili i sad to nema više veze sa one tri vrške i sa one tri vraške vrške. Kako se osjećao izbjeglištvo u Nemačkoj? Prve dve godine nisam uopšte živeo, nego sam, to ima u toj mojoj knjizi otisaka gdje se upisalo 1560 ljudi iz 52 zemlje sveta. I tu su dve stranice prazne. 91. 92. Tek 93. ponovo počinjem da živim, ponovo počinjem da dahćem, da udišem život i to sve. Tako da sam bio u jednoj autoizolaciji, jednoj ilegali od samog... Šta si radio? Radio sam svoj posao i razmišljao sam o tome šta je sve čovjek u stanju čovjeku da uradi. Evo, ako ćemo malo i o tome kako lepota može da zaustavi voz. Dođe Sanja, u stvari kako smo se upoznali, ona je gledala moje emisije koje sam radio sa televizijom Zagreb, Cik Cak po globusu, od Singapura do Tahitija i od Havaja do Rio de Janeira. Onda tu u svom osječkom potkroblju gledala i znala je veštica. Znala je da će se udat za ovog čoveka. 6 godina je prošlo. Nataša Vladetić i Sveta Luković, njen pokojni muž, slava i njemu, večna, dolaze kod mene u Vukovar, kaže, idemo u Osijek, u halu Zrinjevac, imamo humanitarni koncert za Aleksinačke rudare, hoćeš s nama? Poreko, hoću. I sedimo mi u toj slačionici, čekaonici, i dolazi jedna mlada, atraktivna, 24 godine, dama, sa sokićima za umetnike. Pogleda mene i kaže, gospodine, ja vas odnekud poznajem. Rekao, ne, gospođice, tako ja krećem, to je moja rečenica. Ne, kaže, ja sam vas gledala da ste vi na televiziji pričali o Polineziji. Uf, rekao, to je bilo pre 6 godina, ko se toga seća? Kaže, ja se sećam. E, tu je počelo, tu se zakuvalo, tako da su Sveta i Nataša bili moji nezvanični kumovi. Šta hoću da kažem? Sanja je stvorenje kojem se ja divim i ja sam jedan od retkih muškaraca koji je u stanju da prizna da je njegova žena pametnija od njega. Pazite, tu treba mnogo hrabrosti izreći takvu rečenicu. I kako lepota može da zaustavi voz? Mene su u Nemačkoj, ima takva jedna bolnica za umiranje ljudi od raka i tako dalje, a ta divna žena koja vodi tu bolnicu, 300 ljudi, ona 2 puta mesečno organizuje talk show sa raznim popularnim ličnostima, novinarima, sportistima, pevačima, piscima i tako dalje, pesnicima. Jednom su pozvali i mene. A za mene je još u Vukovaru važilo pravilo, Dimitrija uvek stigne zadihan. To je Kjaba rekao, zadihan. Znači, to lazimo u zadnji čas. I sad
Sedimo Sanja i ja u taksiju, dva semafora pre železničke stanice, dva minuta pre nego što voz treba da krene na jug. 800 km, dva presedanja. Nema šanse ako ovo izgubim. Kaže ona, sad kad je izvesno da nećemo stići na ovaj voz, kaže Sanja, šta ćeš toj divnoj ženi da kažeš kao opravdanje? Ćuti, rekao, još se ništa ne zna. I mi stižemo, ja bacam ovome pare za taksi, utržavam, a sa trećeg perona već se čuje ono, kaže, vrata se zatvaraju automatski. Ja u pothodnik izjurim napolje, ovaj već drži onu palicu, ja pritrčavam, on sad čeka, uvatim se za onu prečku koja pomaže da se popneš u vagon i kaže, čekajte još moju ženu. Kakvu ženu, šta je vama ljudi? A tu petoro ljudi u susednom vagonu ispraćaju nekog prijatelja roda nekog svoga i ovi gledaju. Ma rekao, samo da vidite kako je lepa. I on tu sad zbunjen, u to se Sanja pojavlja sa dve torbe iz pothodnika, pritrčava, ulazimo, voz kreće. Rekao, Sanja, šta hoćeš? Em smo stigli na voz, em ti je ovi ljudi aplaudirali, kaže, isplatilo se, bravo. Em ti je cela stanica aplaudirala što si lepa, šta hoćeš još? Tako da i voz može da se zaustavi lepotom. I stigli ste u tu? Stigli smo tamo, imali smo divan prijem, divno smo se proveli, ti divni ljudi, šta smo pričali, tako, trabunjali smo dok je dan dugačak. A kakva je to bolnica za... To je hospic za finalnu fazu života. To je nešto što je... Čekaonica za onaj svet. Jeste. Ali je to toliko humano da ta žena njih obigrava, ona im čini te dane koliko god može manje tegobnim. To je jako humana stvar, jer i takvi ljudi su ljudi. A ne da skapavaju negde po podrumima ili pitaj Boga. Tokom te dve godine, dok nisi progledao u Nemačkoj, šta si radio? Čitao sam knjige. Knjige su u stvari jako velika uteha. Tako da... I to sam tražio, knjige više poezije, više ovako antologije, više eseistike nego same romane. Da nađeš smisa onoga što se dešava u nesretnoj Jugoslaviji. Tražiš smisa i ne nalaziš ga. To je tako jedna pećina bez izlaza. Jer ti se javljaju ljudi iz te nesreće, se javljaju ljudi iz Zagreba, Sarajeva. Kako da ne? Javljaju mi se ljudi, evo, svakih par meseci nam u goste dođe Enes Kišević, koji je, evo, u decembru je bio pozvan u Perziju, u Iran. Stavili su ga na stup slave, ne stup srama, stup slave. Tri knjige su mu preveli na perzijski i on je pozvan pored Rabindranata Tagore, pored Mandelštama, Cvetajeve, Ahmatove, Lorke, Rilkea. On je sedmi pesnik i rekao, ako sad dobiješ Nobelovu nagradu, može vratiti. Ovo što su ti... A zaboravljeni u Beogradu i u Zagrebu i u Sarajevu? On je kao i Matoš, kao i Tin Ujević. To je jedno koplje koje stremi u nebo. Matoš, Ujević, Kišević. To su takvi neverovatni senzibiliteti. Pazite, Perzija kao zemlja pesnika. Omar Hajam, Hafiz, kaže Hafiz, divna je lepote pesme ruže vina, a kad žene nema, sve to praznina. Ili Sadi, koji kaže, prolazio sam u Damasku pored jedne džamije i plakao sam jer nisam imao cipele. Kad sam video prosjaka koji nema noge, prestao sam plakati. To su takvi valeri. Omar Hajam kaže, zbirka poezije i burence vina, komac ovog hleba, nema tišina, a ja i ti sami, oko nas pustinja, to je carstvo, a ne kruna od rubina. Kako je iz Nemačke izgledalo dok se međusobno okolju Srbi, Hrvati, muslimani, Albanci? Pa tužno izgledalo. Svako se zatvorio u svoj tor. I onda su
te Dalmatiner Štube koje je držao Hrvat, Hrvati su odlazili, Srbi su išli u srpske kafane koje je držao neki Srbin. Tako da je to, nažalost, i brakovi su pucali. Svašta se dešavalo na toj nacionalnoj liniji. Vesna Parun, jedna divna pesnikinja koja je napisala knjigu Krv svjedoka za otvorenje Kongresa književnika u Novom Sadu 84. koju sam imao u Politici, je na prvoj strani izašla. Imao sam čast da je čitam u ateljeu Olje Ivanjicki, njoj i Kosti Bradiću, koja je to nazvala balkanskim vjersko-nacionalnim osinjakom. Nju sam upoznao kad sam tražio da mi za moju trilogiju Estetika, skalpel i čovjek, jedan pesnik bude sagovornik, neuropsihijatar je bio Maksim Šternić, onda muzičar je bio Enrico Josif, Olja Ivanjicki bi je bio likovni sagovornik i sad sam tražio pesnika. Miki su taman amputirali trećinu jezika pa je malo lalao, nije mogao dobro da govori. I sad sretnem Vesnu Paru na jednom Brankovom kolu u gimnaziji u Sremskim Karlovcima. Rekao, znate šta, vaše ruke nevinije od bilo čijih, vaša krv svjedoka, ali ono što ni o jednom drugom pesniku nisam čuo, čuo sam da se o vama pričaju vicevi. Kaže, kakvi vicevi? Joj, rekao, nemojte, to je Mujo i Haco, ali to je tako oštro, mi smo se tek upoznali, ne mogu ja to vama da ispričam. Dajte sad tu njena radosnavost, kopka je, a oko nas sve više, publika više nema mjesta na tribinama, u onoj čitaonici mitskoj Karlovačke gimnazije. Rekao, pazite, mogu vam to ispričati, ali samo pod uslovom da se ne naljutite na mene, jer ja nisam izmislio taj vic. Ja ga samo prepričavam. Ajte, molim vas, dajte. Rekao, Mujo i Haco razgovaraju, kaže, si ti bolan čito, Eriku Đong, šta bolan čito jebo? Kaže, si ti bolan jebo i Vesnu Paru, šta bolan jebo, čito? A on kaže, jeste opasan ovaj vic, kaže ona. Pa ne, niste vi možda shvatili šta je pisac vica hteo da kaže. A šta je hteo da kaže? Pa lepše je čitati Vesnu Parun nego jebati Eriku Jong. Tako sam se kaže, sad sam se jedva izvukli, kaže gospođa Parun. Divna pesnika. Kad si progledao u Nemačkoj? Kad sam se odvažio da nakon službovanja u jednoj bolnici gdje sam bio zamjenik šefa, kad sam se odlučio da otvorim svoju praksu i kliniku u glavnom gradu tadašnjem Nemačke, u Bonu. Ta klinika se zove tamo Nofretete i 2003. je proglašena najboljom klinikom za estetsku hirurgiju u Nemačkoj. To kad tamo dođeš i grepkaš mrvice na patucu, to je onda si dobro došao. Bonska Chic klinika, u titlu story taj magazina iz 1.11.1999. Četiri jedinice, tri trojke, tri devetke. I tu sam ja citiran kao po tome što ja čekam 3 godine kad se neka nova metoda, neki novi aparat pojavi, ja čekam 3 godine da se klatno oduševljenja, da pređe u klatno razočarenja i kad se ustali opet u sredini, e, onda ja nastupam. Jer ne volim te nepro... Tako da recimo taj Aquamid, jedna moja koleginica iz Düsseldorfa, novi filer za... ima fenomen kad se desi neka intermitentna infekcija, angina, grip ili tako nešto, to se stvrdne. I onda se te kuglice ne samo pipaju, nego i vide. I njena 3 pacijenta su je odvele na sud. Ja sam rekao, Aquamid u mojoj klinici nikad neće biti primenjen. Znači, prvo čekam da se i taj deo naučnog klatna ustali u sredini. Tako da, a progledao sam sa Sanjom, mi smo pravili tamo simpozijume svetske. Pravili smo te Nofretetine forume, vernisaže sa slikama. Tu bi, recimo, Bernd Guggenberger dođe, održi predavanje Lepota kao socijalna moć. Onda Joyce Tillotsley iz Liverpoola
žena arheolog koja je 4 knjige su je prevedene u Nemačkoj, niko je nije zvao i ja sad u telefonskom imeniku nađem u Liverpoolu, nema, ima William Tildesley. Nazovem je, rekao, znate vi Joyce? Da, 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 kože, to je moja čerka. A to je, on je bio dekan stomatološkog fakulteta u Liverpoolu. I sad mi pozovemo Joyce da nam dođe da održi predavanje. Honorar? Nikakav. Kaže, economy class, jel može i moj muž Steven da dođe? On je isto arheolog, da dođe isto kod vas u gost. Može. Pa ste, ti veliki ljudi su besplatni. Ti najveći. Tako da smo mi organizovali te vernisaže, tu je recimo jedan od 100 gitarskih koncertmajstora, Kurt Schneeweis, s kojim još uvijek imam prepisku e-mailom, on je svirao na Engleskom dvoru. On je jedan od manje od 100 koncertmajstora na gitari u svetu. On je za takvu jednu priliku, on je nama poklonio pesmu Katačuka. Katačuka je na jeziku Guarani Indiosa u Južnoj Americi simbioza telesne i duševne lepote. Oni imaju dva izraza za staro i ružno i mlado i lepo. Znači, jedna reč je mlado lepo, druga je staro ružno. Tako da, on je tu kompoziciju poklonio nama. I par meseci posle toga zove on mene telefonom, kaže, Dimitri, jel mogu ja da onu kompoziciju stavim na svoj novi CD? Kako ne bi mogo, pa ti si kompozitor. Da, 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 ali ja sam to tebi poklonio. E ako ti dozvoljavaš, ja ću staviti. Pazite, koji su to karakteri, koji su to ljudi na tom nivou? Kad si upoznao Ivu Pitangija, najvećeg plastičnog hirurga na svetu? On je sa Jose Guerrero Santosom i sa mojom malenkošću jedan od 3 plastična hirurga na svetu koji su promovisali da je estetska hirurgija umetnost. Upoznao sam ga na jednom divnom predavanju koje je on držao pola sata i onda sam mu prišao i rekao Don Ivo, ovo nije bilo fantastično, ovo nije bilo fanatično, ovo je bilo frenetično. I onda me Sanja nabedi, kada me pozove u svoju kliniku jednom drugom prilikom, kad je bio svetski kongres organizovan u Riju, sad on, da dođem u njegovu kliniku. Šta možeš da pokloniš čovjeku koji ima četvorospratnu kliniku, koji ima i ostrvo ispred Rija? Kaže ona, ti si predsjednik Svetske akademije za estetsko-plastičnu hirurgiju, kupi mu pokal i dole napiši, čestitamo Ivi Pitangiju kao najvećem plastičnom hirurgu na svetu. On se toliko obradovao. Vodio me u sobu u kojoj su sve tako pehari, plakete, sve njegove zasluge koje je čitava soba puna toga. On je bio sjajan. A to sa... Mene su pozvali 22. aprila 2004. u MED, Museum of Art and Design, pored MoMA, na Manhattanu. Imali su tada izložbu aktuelnu Corporal Identity, Body Language. Znači, telesni identitet, govor tela. I tom prilikom sam ja promovisao novu disciplinu, novi entitet verbalni koji se zove antropodizajn. Sa mnom je učestvovala Mireille Orlan, instalatorna umetnica iz Pariza, čije predavanje se zvalo Carnal Art. Njoj su francuski plastični hirurzi ugravirali 7 simbola iz istorije umetnosti u njeno lice. I ona mene za vreme tog duela, tu prva 3 reda, CNN je snimao ceo taj event, antropodizajn i Carnal Art. Sad ona mene pita, doktore, ili bi vi mene operisali? Rekao, znate šta, to kako moje francuske kolege to rade, u jednoj ruci vi držite crni, u drugoj beli krst, neko svira gitaru, neko čita stihove, odore su kao po stendalu crvene i crne, operativno, to je cirkus. Kod mene je operacijona sala hram moje hiruške religije. Tu nema zajbancije, možemo se zekit pre i posle, ali tu, i sad kaže, ali u ime umetnosti. Da, reko, u ime umetnosti možete, ja nisam apostol morala i etike.
možemo da diskutujemo, ali u četiri oka, ne bez ovih cirkusijada. I onda na kraju jedna novinarka me pitala, profesor, what is the future of beauty? Šta je budućnost lepote? Pa rekao, sjajno pitanje, dok sam to izgovarao, rekao, šta ćeš joj sad reći? Rekao, znate šta, ja mislim da je budućnost lepote u ružnoći. Evo, videli ste sad da je hirurgijom estetskom moguće skoro sve. Već sutra u cyber age-u moći ćete u tom genetskom šopu da naručite boju očiju, noseve, dojke svoje dece, svojih sinova, ćerki. I onda će svi postati lepi i to će biti užasno dosadno. I najveća atrakcija će biti ružni. E, onda će biti interesantni samo ti tipovi kao što su Sammy Davis Jr., Woody Allen ili ja. E, tu sam dobio aplauz za takav završetak, a Mireille Orland sam rekao, znate šta, nisam ja rekao neko Arthur Schopenhauer za moje francuske kolege, da Afrika ima svoje majmune, a Evropa svoje Francuze. Evo, tu smo. Tu smo završili sa tom pričom. Tako da, estetska hirurgija jeste umetnost. Najveća je umetnost naći harmoniju između duše i tela. I jedini legitimni indikator, odnosno indikacija za estetsku operaciju jeste psihološka patnja. Ti ljudi se povlače u sebe, pate od kompleksa niže vrednosti i kad ih oslobodiš iz njihovog unutrašnjeg kaveza, oni procvetaju. Nauka je dokazala da 40% raste koncentracija na poslu, 22% uspeh na poslu, 28% uspeh u društvu, 19% emotivni, 9% seksualni, indeks raste, znači sve raste. I onda jedan kolega u Rochesteru, Ian Jackson, je postavio pitanje kolika vam je plata bila pre i godinu dana posle estetske operacije, plata raste 5%. Ne zato što je ta žena sad šefu lepša, nego ako raste i koncentracija i uspeh na poslu. Zašto ne bi rasla i plata? Recimo, nepravedno je, kaže René Descartes, da je pamet najpravednije raspodeljena na svetu. Svako veruje da je ima dovoljno. Što kaže srpski seljak, da se pameti na pazar prodaju, svako bi svoju kupio. To jeste nepravedno da se neko rodi pametniji, a neko manji, sa manjim IQ-om. E sad ovom potonjem kažu, aj ti sad malo čitaj, obrazuj se, nadoknadi to na taj način. E tako se i nedostatak fizičke atraktivnosti može estetskom operacijom nadoknaditi. Zašto se žene operišu? Da li jer se ogledaju u očima drugih žena, da li zbog sebe, prvo retko zbog muškaraca? Pa tu si... Kojoj ženi je muškarac rekao da se operiše? Nijedno. Svako je rekao da se ne operiše. Pa ima i takvih grubijana koji svašta kažu svojim ženama, ne bih u to da ulazim, ali činjenica je da žena sama, i sad vidite, to je neobičan fenomen da ružne žene izumiru. To je biološki uslovljeno, jer lepe žene imaju veću šansu da se udaju, da dobiju decu, i onda ta deca bivaju shodno tome sve lepša. Tako da ove ružnije imaju nedostatak reproduktivnog uspeha. I onda se lepše žene više reprodukuju, tako da bivaju sve lepše i lepše. Ali odavno deca ne liče na lepe žene, jer te žene su operisane. I kako da deca liče na operisane žene? Mislim da je roditeljska ljubav nešto što je bitnije od spoljašnjeg izgleda. Tako da ako lepo vodite svoju decu, ona će... Detetu je njegova majka najlepša na svetu, tako da... Šta su žene tebi govorili kad su došle da se operišu? Si pitao zašto to radi? Bilo je sigurno i savršenih žena gde nisi mogao da veruješ da one žele da se operišu, da misle da su ružne. Pa, kod mene kad se pojavi pacijent, ja moram da odgovorim na dva pitanja potvrdno. Da li mogu nešto značajnije da popravim u sadašnjem stanju, anatomski? I drugo pitanje je da tu sad umjesto te žene ili muškarca sedi neko iz mog najbližeg roda,
da li bi i onda predložio tu vrstu operacije ili pristao na nju. Mahom pacijenti dolaze već sa gotovom željom. I tu je, recimo, neobičan fenomen da estetske operacije manje bole nego ove obične. Recimo, ja sam operisao žuč, slepocrevo, meniskus, to boli. Jer je tu doktor, jer se to može izbeći. Nekako bi ljudi da izbegnu. A ovde dolaze sa pozitivnom motivacijom. To što ja želim, da li se može. I sad, naravno, ako je nešto na granici, prevelika očekivanja i premala mogućnost da se nešto evidentno popravi. Ja takve pacijente, ima negde oko 10% pacijenata koji ne dobiju kod mene termin za operaciju. To je jednostavno... Ti si neka rekao, ti si savršena lepotica, šta da na tebi operiš? Rekao sam, ja sam rekao da objektivno mislim da ako ima neku ideju da nešto promeni, da mislim da to nije hiruški, jer se pacijenti očekuju poboljšanje. A mi hirurzi, profesionalci, znamo da svaka operacija može imati tri ishoda. Poboljšanje, isto stanje ili pogoršanje. I onda ih ja upozoravam, pazite, to može da se iskomplikuje. A govori se da je priroda najbolja simetrija, da nijedan plastični hirurg ne može da napravi ono što napravi priroda. To je inače Papa Pius XII. U enciklici u Kelnu 1953. rekao, katolička crkva ili nauka nema nikakve ograde prema estetskoj hirurgiji, jer ona usavršava najveće delo tvorca, naime čoveka. Usavršava. Da li one žele da budu srećnije ili lepše? I jedno i drugo. Jer ako su lepše, već su srećnije. Tako da to jedno drugo ne isključuje, naprotiv. Kad nekome, kažem, kad vam dođe razglednica iz Novog Zelanda, doktore, ja sam sinoć proslavio 4. rođendan mog novog nosa, a vi ženu i nos zaboravili, onda vam postane jasno koliko ona to slavi kao svoj neki novi početak. To je nešto, ja imam strahopoštovanje prema tom odnosu, tako da pacijenti, kažem, pamte svog hirurga i pamte taj dan kao neki značajan dan prekretnice u svom životu. Jer estetska operacija treba da je lek, a ne da se zadovolje hirovi. Lek. Moram da imam saglasje sa svojim savješću. Samo zbog novaca ne operišem. Nego ako sam stvarno u stanju da naslutim. Ne mogu uvek. Ja nisam nepogrešiv kao niko na ovom svijetu. A šta su ti takve žene govorili? Pa govorili su da bi želeli da poprave ovo ili ono. I onda prestao sam da nagađam šta pacijent koji uđe kroz ta vrata kod mene u ordinaciju za konsultacije, šta želi da popravi. Jer došla je jedna žena sa dugačkim, u stranu pomerenim, kukastim nosom. Šta je želela da se operiše? Blaga asimetrija dojki. I to sam joj popravio. Čekaj, ona u nosu uopšte nije pomerena? Ne. I niti sam ja nju pitao, pa dobro, šta ćemo s nosom? Zašto sa dojke, a nos ne? Ako je zadovoljna? Pazite, ima takvih hirurga koji trče za pacijentima, prepadaju. Imao sam jednog brazilskog kolegu koji je u tramvaju, pa je vaš nos, vaše uši klempave. Dajte, to se može popraviti. Rekao, ti si zato pozvan da pomogneš čoveku koji je došao da traži od tebe pomoć. Nisi ti pozvan, dragi Bog koji je stvorio ovaj svet, ne bi ga više mogao popraviti. Pa ni ti. Znači, mali se ćorava posla. Ti si na nekom kongresu u Americi plastičnih hirurga video debakl najčuvenijeg plastičnog hirurga Italijana koji je ovde operisao porodicu Milošević, sve velike super zvezde, i oni su mu prikazivali kako ne treba raditi. I prikazali su sve njegove operacije u Beogradu i on nije primetio da su to njegove operacije, nego i sam kritikovao da tako ne treba raditi. Amerikanci su prilično brutalni po tom pitanju, jeste. Ja sam 2001. Sad je i to interesantno, 2001. sam primljen u to udruženje najstarije, najkompetentnije, najekskluzivnije američko iz 1957. koje ima 2000 američkih članova i ja sam bio 83. neamerikanac.
Znači, kao NBA košarkaši, samo najbolji iz celog sveta dobiju tamo pristup. I sad, išao sam u stvari iz Frankfurta, sam letao za Mexico City. Kod jednog mog mladog kolege, Porfirio Castillo Campos, koji jednu sjajnu operaciju uveo u nauku mini facelifting. Rekao, Porfirio, to bi voleo da vidim. Jel možeš da mi obezbediš bar jednog pacijenta? 30. aprila 2001. Ja on kaže, imam jednu pacijentkinju koja mi ne može uteći. Kad sam došao, to je bila njegova tašta. I on je natrčio svoju taštu i napravio je tu operaciju meni u čast. I sad ja letim iz Mexico City-a 1. maja za New York. I u avionu ispunjavam ono broj leta, carinske deklaracije, broj pasoša. Odem u WC, vratim se i kad sam izlazio iz aviona, nemam pasoša. Neko mi je ukrao pasoš sa ovog stolića. I sad ja mislim, sad sam nadrljao, dođeš u Ameriku bez pasoša. I zatvore nas u neko stakleno, tako 5-10 metara, sanduk neki, sve neki obojeni uglavnom. I dolazi jedan rašarafljeni, kao Dennis Weaver, onaj ponoćni kauboj u Njujorku. I pravo na mene. A ja pripremio u torbi, imam poziv za kongres ASAP, American Society for Aesthetic Plastic Surgery, o svom referatu i da hoće da me prime u svoje društvo. Međutim, on ništa kaže. Znate šta? Gleda me u oči ovako. 3 dana košta $50 viza privremena, 3 meseca košta $300. Pa rekao, ovaj kongres traje nedelju dana. Znači, $300. Idite tamo platite. Ništa mi nije gledao, samo me je procenio. To je bilo 6 meseci pre 11. septembra. Posle toga, verovatno, ne bi tako prošao. On je jednostavno kao psiholog vidio, ovaj nije kriv. Jer taj Italijan na tom kongresu doživeo brodo. Jeste, da. Tu su oni stvarno nemilosrdni i onda je on jadan i kad se uzbudi malo i počeo da zamuckuje taj isti Latin lover, kako smo ga mi zvali. Simpatičan momak, ali pazite. Šta su njemu zamerili? Pa ne, nisu mu zamerili, samo su ga na ta nakled izveli. Da komentariše operacije koje nisu 100% uspjele. I sad on komentariše ne znajući da su to njegova dela od pre par godina. Nije primetio. Kaže, to su vaši pacijenti. Smrzao se. Ja sam imao 4 originalne operativne metode koje sam pokazao u Las Vegasu, u Bostonu, u Vancouveru i Orlandu. Tako da sam doprineo, imam 20 operativnih metoda koje nose u nauci moje eponimno ime i moje životno delo je udžbenik od Springera na 717 strana sa 2000 ilustracija Aesthetic Surgery of the Facial Mosaic, estetska hirurgija mozaika lica, kojeg su Amerikanci proglasili najkompetentnijim udžbenikom te vrste na planetu. To je za jednog malog čovečuljka iz male zemljice kao što smo mi, 2007. izašao taj udžbenik, to je jedan nepojaman kompliment. Eto, to je na profesionalnom planu. Šta si radio? Da li operaciju lica, nosa, liposukciju? Radio sam liposukciju podbratka kod samoga sebe, pred ogledalom. Kako? Pa lepo, to je regija gde se mi brijemo, možemo ogledalo da pratimo taj pokret. I onda 80 kubika sam se izvodio, nisam postao Richard Gere ili Brad Pitt, ali se prijatnije osjećam bez ove kimpakle ili gronika, kako naš narod kaže, za podvoljak. I onda sam naručio, Horst Lose je bio snimatelj u RTL-u, mi smo se sprijateljili i rekao, Horst, ja ću te platiti 2 sata tvoj honorar da te kasete ostanu u mom vlasništu. I posle su to došli iz Ripley-ovi, verovali ili ne, Discovery Channel, Nippon TV, svi su došli, pitaju RTL, ne kaže, to su kasete kod doktora, to je njegov vlasništvo. Kako si ušao u verovali ili ne? Došli su ovaj novinari, dvojica snimatelji da snime. Kao čovjeka koji sam sebe operisao? Da. Ima ta, mislim, kadrovi iz tog filma
su i taj intervju posle sa mnom, pre i posle toga. I onda su me, Nemci su, znaš, kao natrčili su me na etički komitet. Kaže, to je samo reklama. Ne rekao, to je informacija. Kakva je informacija? Informacija je da je to tako jednostavno i pouzdano. Da to hirurg, ako je to dostupno njegovim očima i rukama, može i sam kod sebe da izvede. To je prvi argument. Drugi je, pogledajte rezultat. U mom udžbeniku na toj i toj strani anonimno do duše piše kako je plastični hirurg sam sebe. Treće i treće. Ja sam naišao na sjajnog hirurga. Četvrto, bilo je jeftino. Nemaš nikoga veće poverenje nego u samoga sebe. Peto, odnos između pacijenta i hirurga u mom slučaju je nepomućen. Ja sam sebe neću da tužim. Hoće li neko drugi da me tuži? I molim zašto. I sedmi argument, moj prijatelj koji za to prijateljstvo nikad nije čuo, Salvador Dali, je rekao, jedina razlika između ludaka i mene je u tome što ja nisam lud. Molim, to je. A postoji mit da mnogi plastični hirurzi operišu sami sebe, da ti nisi usamljen u tom. Posle mene je to uradio Bob Erceg u Teksasu. On je operisao svoj trbuh pred CNN kamerama. Posle mene i jedna francuskinja je sebi operisala ove rajthozne, jahaće hlače, i slušala muziku Riding on a Hot Even. Znači, uz muziku je to, ali to su bili ljudi koji su to uradili posle mene. A obično žene posle operacije završe u modricama. I ni same ne veruju da će promeniti izgled tela, izgled lica. Pa prvih par dana postoje modrica, međutim, ja imam u tim vinjetama jednu Nemicu koja sedmog dana je otpuštena, osmog dana je sela u Sučinu na avion, potpuno oporavljena. Znači, tako da postoje naravno individualne razlike, sastav krvi, sistem organizma za koagulaciju krvi, to su individualne razlike, ali u principu za pacijente se može reći facelifting, kapci, nos, to traje 10, 12, najviše 14 dana. I onda je sve paleti, sve je onda prebrođeno. Mnogi plastični hirurzi su stradali jer su se hvalili sa svojim čuvenim pacijentkinjama, da su to prve dame Amerike, da su to velike hollywoodske zvezde. Neki naši ljudi sa ovih prostora su se proslavili u tome i mnogi su izgubili posao. Morali su da beže. Pa, to nije moj način da komentarišem. Postoje kolege koji su željni te vrste slave. Ja ne spadam u njih. Za mene je individualnost pacijenta. I sad, zašto pacijenti kriju svoju estetsku operaciju? Ne kriju žuč, slepo crevo, meniskus. Zato što je taj odnos pacijenata koji, to jest ljudi, psihoprofil, to je 5% generalne populacije, kod kojih ako se desi odstupanje od nekog idealnog ili poželjnog izgleda dela tela, oni pate. Ta patnja je jedini indikator, jedina legitimna indikacija za estetsku operaciju, koja onda biva lek. To je onda hiruška psihoterapija, a ne hir. I zbog toga ja kažem, razlikujem i ljudi koji dolaze sa nemogućim zahtevima. S kakvim zahtevima su dolazili kod te? 90% pacijenata dolaze sa zdravorazumskim željama, nešto što se može, i ako se može popraviti, ja to rado preuzimam. Da li dolaze neke žene sa fotografijom ljubavnica njenog muža i kaže, hoću da izgledam lepše od nje? Ne, ali dolaze sa slikama ovih modela, tih misica i tako dalje. I čim meni neko pokaže takvu neku sliku, to je za mene već crvena lampica. Ja takve pacijente najčešće ne operišem. Jer oni nemaju predstavu da je taj nos, da su te dojke,
na sasvim drugačijem telu, na drugačijem licu. I kod mene je ta antropološka, antropometrijska zakonomernost, harmonija, koju najbolje Leonardo da Vinci opisuje u svom u svojoj knjizi Trattato della pittura, traktat o slikarstvu, gde on deli lice na sedam sedmina, telo na sedam sedmina i tako dalje. Recimo, nazion, gnation, mention treba da su u blago konveksnom profilu. Onda je to lepo lice. Kad je izdubljeno, to je ono dish face, veštiće lice kao mlad mesec. Tako da tu postoje mnoge zakonomernosti. I onda pacijenti dođu i kažu, a vidite, posle operacije mi je lice, levi obraz mi je malo deblji. Rekao, da, evo, imamo šestar sa milimetarskim merilom, a pogledajte, i pre operacije bilo da, samo to niste primetili. I onda im pokažem fotografiju pre, fotografiju posle. Ako oni vide i kažu pre operacije, levi obraz mi je deblji, ja tu mogu da napravim liposukciju i onda da to ujednačim. Ali to mora, ta želja mora da potiče od pacijenta. Jedan genetičar, doktor iz Minhena, dođe kod nas u Bonn, u Nofretetu i kaže, kolega, jel možete da mi uspravite Leonardov četverovog ovog? Molim, rekao, kako vi znate za Leonardov četverovog? A Leonardov četverovog je jedan paralelopiped koji obuhvata nos i uši. I to je njemu bilo suviše iskošeno. Jel možete vi to meni malo da uspravite? Pa rekao, dajte da razmislim, aj dođite sutra pa ćemo vidjeti. Dođe sutra, pa rekao, znate šta, moglo bi. Ovako, koren nosa ćemo popuniti sa čipovima hrskavice i zuba, a ušnu školjku, gornji deo, gornji pol možemo da zašijemo za slepočnu fasciju, da povučemo za 7% napred, zadnji pol za mastoidnu fasciju, 7% nazad, i onda je to 15%. I ovdje 15% i mi smo ispravili Leonardo četvorougao za 15%. E, kaže to, to napravite. Sanja meni kaže, ti čoveče, normalan, to nikad nisi radio. Može se glavom, niko na svetu tako što nije radio. Ali ako je moguće, zašto da ne? I napravimo mi tu operaciju. Ode čovek 6 meseci kasnije, je imao neki kongres u Kelnu, to je 40 km daleko. On je ekstra zbog toga došao od nas u Bonn da pokaže kako je to sad, kad su se otici povukli, kako je perfektno prošlo. Rekao, Sanja, čovjek platio, čovjek zadovoljan. Ja napravio novu vrstu operacije. Izgleda kao lepotan. Ima još jedan, imao je rupicu ovdje na bradi, ona pesma Rupica na bradi, ali ne ova ovdje, nego ova ovdje. Kaže, toga smeta ne samo kod brijanja, nego i kod ljubljenja. I onda sam i tu napravio, to smo snimili, imamo jedan filmić o tome. To se prereže, masno tkivo odavde se prebaci na gore, ispuni se taj kanal, prebaci se taj kožni režanj, malo se skrati jer sad ga imam više kože. Čovjek bio zadovoljan. Jedan Bušov savjetnik za bezbednost iz ovoga Saudijske Arabije. Poslao je sa pismom ček na 8000 dolara. Hoće da mu se napravi čelo, nos, lice, facelifting, uši. On je svih tih, izgledao je sa 43 godine kao da ima 63 godine. I za 10 dana on je i napisao u knjizi otisaka da je sa 5 operacija u jednoj seansi, da je on toliko prezadovoljen, da sad opet može da... Deca su mu u autobusu pružala sa 43 godine, kaže, prerano je da mi nude mesto da sedim. Izgledam ko starac. E, njega smo podmladili. Do te mere da je sad bio odgovarajuće svom uzrastu od 43 godine. Šta su ti radili nezadovoljni pacijenti? Bilo je nekoliko slučajeva. U Nemačkoj postoji kod lekarske komore jedna komisija koja veštači nezadovoljne pacijente. I onda im kaže, vi imate šansu
da dobijete proces na sudu ili nemate šansu. Ja sam samo jedan jedini put bio na sudu. Kod jedne žene, tu sam sam na početku svoje karijere u Bonu, sam sam zagazio u blato. Petoro kolega su odbili tu ženu na indikaciju za zdravstveno osiguranje. Znači, tu se zarade par sto maraka, par sto evra, maraka u ono vreme. I ta žena je već bila u drugom braku, petoro dece ima i sad hoće da poveća dojke. Za te pare niko živ nije hteo da je operiše, e ja, budala, naseo. I dođem u tu bolnicu na dan operacije popodne da obiđem pacijentkinju, kad vidim jedan čovek pored njenog kreveta, tu se stavi jedan šlauh i stavi se negativan pritisak da isisava sukrvicu. Jedan čovjek menja tu drenažu. A to je, on vadi vakum i tu crkne taj sadržaj u okolište tog implantata praktično. On implantira infekciju. Kaže, čovječe, šta radite vi tu? Ma kaže, ja sam televizijski tehničar, ja se razumem u kablove. Ma rekao, to su vakum kablovi, čovječe, napravili ste ludost. I ta žena je dobila onda otvrdnuće nakon 6 meseci te dojke. I na sudu je profesor Špilker iz Kelna, kad je čuo za televizijskog tehničara koji menja redom drenaže, kaže, znate šta, ovo je glupost. Šta ste me zvali? A otkud televizijski tehničar tu? Pa muž njen. On je njen muž i on je došao da on njoj pomogne. Mislim, ljudi imaju predstave bala bala. Koga si sve upoznao od poznatih ličnosti na svetu? Pa od Jurija Ljubimova, od Polugajevskog, Kasparova, Petrosjana, s kojim sam odigrao jednu partiju šaha. Ispričam ja, oni su se vraćali iz Bugojna sa onog turnira 16. kategorije, kada je Kasparov 2,5 poena celu svetsku elitu ostavio za sebe i odmah se znalo da je to sledeći svetski prvak. I ja njih pozovem da dođu kod mene u Vukovar, Janje Prase, da se malo družimo. I pričam ja njima kako sam 69. je bila prva izmena studenata Beogradskog i Riškog univerziteta. 6 studenata njihovih je došlo kod nas 2 nedelje u Beograd, 2 u Dubrovnik, a nas su 2 nedelje u Rigu i po nedelju dana tada u Lenjingrad i Moskvu. I prvo veče priredi Nagobac Valdis, kasnije će biti ministar zdravlja u Latviji, on nas pozove na žurku. I u 3 ujutro, kad smo pili belog medveda, beli medved je koktel, pola vodka, pola šampansko je. Znači, ubio i belog medveda. Obara. On je toga više pio. Pita on, a bio je majstorski kandidat, pita ko od gostiju bi da igra šah protiv njega. I nas 4 muškarca, 2 žene. Ili ima neko kategoriju? Nema. Gurno oni mene, aj ti kaže, imaš rusko prezime, možda te to spasi. A ja imam jedno jedino otvaranje sa belim figurama koje je korektno. Ako nemaš otvaranja, ne možeš da igraš šah. Ja dovučem se do središnjice, e tu me se čuvaj, moj najbolji kvalitet je strašno mrzim da izgubim. Dođem ja sa Nagobacom do središnjice, i tu na jednu konjsku kombinaciju mu osvojim kvalitet, menjam, do kraja partije iskoristim materijalnu prednost, povedem 1-0. Kaže on, Dima, budem zaigrat po revanšu. Ne, tu galava baljitu. Pozno, hoćem pozno, kasno je, nećemo. Sutradan, Dima, hoćemo danas. Ne, danas se ide na Jurmalu. I 14. dan kaže, Dima, ti nikak da. Nikad nećeš da igraš revanš sa mnom. Pa rekao, šta će meni revanš? Ja vodim protiv najveće nacije u šahu na svetu, 1-0, šta meni treba remaš? I pričam ja to u 1 sat noću kad smo ovde sedeli, a Gari Kasparov, interesantno, tu je Petrocen je bio šef parade, on je bio zadužen za trupu i vidim ja Gari ispije čašu sa pivom, a otvorene flaše koliko hoćeš, ne sme da naspe. Ja mu naspem, on ispije. On samo nije smeo da sam sebi sipa.
I negde u jedan sat noću ja kažem, ispričam tu anegdotu kako ja u stvari vodim protiv Rusa 1-0. Kaže Lav Polugajevski, Tigrane, pa ti si nekad bio svetski prvak. Pokušaj protiv domaćina da izjednačiš. Ovo rekao, može, ja namestim bele figure gostu, naravno, i 2,5 sata na razmišljanje njemu i meni. Pritisnem, rekao, Tigrane, ti si na potezu. On okreće, koluta očima, sad ga ciheta, može 3 sata zamajavati, 2,5 sata ga može zamajavati. I on odigre E2, E4. Ovo rekao, čestitam. Kažem, šta je sad? Pa rekao, vidim da sam iskupljen, šta ja imam da igram protiv svetskog prvaka. Viče Polugajevski, kaže, to je rekordna pobjeda u istoriji šaha u pola poteza. Još nikad niko nije pobedio u pola poteza. Ma rekao, kod mene ma. I tu viče Gari, kaže, hoću i ja sad da igram sa hazjajinom, sa domaćinom. Rekao, ne možeš ti, ne igram ja ovdje sa svakim. Kad budeš svetski prvak, onda se javi. Tako da je moj odnos 1:1. Jedan je bio majstorski kandidat, drugi je bio bivši svetski prvak. Kako si upoznao Jurija Ljubimova, legendarnog reditelja teatra na Taganki koji je radio sa Visockim? On je bio gostujući režiser u Bonu, na Bonskoj operi, u kojoj je u to vreme pevala Dragana Jugović del Monaco, tada se zvala Jugović, posle se zvala... Dobro, ona je stanovala kod nas jer smo imali mezanit stan na 2 sprata sa svojim sinom Pavlem Marijom i onda je preko nje smo se upoznali tu i pozvali smo ih na ručak, tako da je... Inače sam upoznao Efraima Kišona 3 puta. Prvi put u Jugodrpu kad ga je Momo Kapor predstavljao njegovu knjigu Kod kuće je najgore. I onda ta pitanja su smešna bila. Pitaju ga kako ste stigli u Izrael, kaže preko Barija. Pitam ga ja kako ste stigli do Barija, kaže preko Jugoslavije. I sad dobro, jedan slika i neprilika jednog apsolventa književnosti, odelo, kravata, molim vas, kako stvarate? A Momo kaže na tako diletantska pitanja ne odgovara. Kako stvara? Legne u kadu, gol i počne da tipka. Kako stvara? Tako da, a Ljubimov je bio vrlo interesantan, tu su bili i prvaci Baljšog teatra Stjepanko i Šatilova. Ona je bila sopran, a on je bio tenor. Pikovu damu su Čajkovskog stavljani na program, tako da... Koliko si zemalja obišao? 80 i više. Obišao sam, kažem, 2 puta oko planeta, 2 puta preko Pacifika, 2 puta datumsku granicu. Drugi put je bila jedna Francuskinja, Vladin Bahna, u avionu, koja je imala rođendan 17. februara. Mi smo iz 17. februara preko datumske granice prešli u 16. Na Kukovim ostrvima je bio 16. februar. I onda smo je naterali u avionu da proslavi svoj rođendan. Inače, bio je zaračunali 2 godine za taj jedan dan. Tako da, to je interesantno. Onda sam bio na Tahitiju, na ostrvu 12 dana. Tamo su pamet izgubili Paul Gauguin, Marlon Brando, Jacques Brel, koji je rekao ti ljudi su cveće. Bio sam kod poglavice Tu i Avija. Imali su jednu divnu knjigu koju je napisao, kaže Papalangi. Papalangi to je troznačije. Belo jedro, rupa u horizontu i beli čovek. Znači, belim jedrom, beli čovek je došao kroz rupu u horizontu kod njih. Oni su toliko darežljivi da to moraš znati unapred. U toj knjizi piše o njihovoj psihologiji. Taj Tu i Avija je bio 6 meseci u poseti Evropi. I onda je držao predavanja nedeljom svojim ostarevljenima, o kojem je jedan švajcarski slikar napisao knjigu o tom Papalangiju. Kaže, beli čovek živi na kamenim ostrvima, to su naši gradovi, koji su ispresecani kamenim klisurama, koji su ispresecane u male škrinjice,
to betonsko saće naše, jel? Kaže, i kad hoćete da uđete u škrinjicu vašeg prijatelja, ne možete, jer je ulaz za mandalje. Nego morate, pored ulaza se nalazi bedna imitacija ženske bradavice, na koju kad pritisnete, odjekne reski zvuk, na šta član Aige, familija iznutra, izađe napolje i otvora, pogleda kroz onu rupicu, i ako ste prijatelj, pustit će vas unutra, ako niste, neće. Šta će nam te špijunke? Tako da, njegova bolest novca, bolest lažnog života bioskopa, bolest starosti, kaže, Papalangi koji brzo hodi, mnogo vredi. Ono, jet set, trči u avion. Ovo je, koji sporo hodi, ništa ne vredi. Penzioner pored reke ide sa pecakom. Tako da je on sa tim primitivnim načinom opažanja iskritikovao naš način života za koji mi mislimo da je jedini ili još gore jedini ispravan na jedan fenomenalan način. Pita me kako ti se sviđa moja žena. Ruku uopšte mi se ne sviđa. Jer da sam rekao, sviđa mi se, izvoli. Ne smem to sebi da dozvolim. Oni su toliko gostoljubivi da takva opasnost postoji. A jesi li čitao knjigu o gostoljubivosti Srba? Govorilo se da je u Srbiji postoje običaj, o kome je pisao Tihomir Đorđević, da svoju ženu, ćerku daju putniku, namerniku. Ima tu jedna izjava žene koja kaže, bolje je jedna noć sa putnikom, namernikom, ko zna od kuda, nego jedna godina ili ceo život sa faličnim mužem. Nisam čitao tu knjigu, ali sam doživeo. Sa mojim prijateljem, bili smo brucoši, on je danas profesor neuropsihijatrije u Kragujevcu, Mihajlo Pantović, nas je u trolejbusu jedan čovjek sa Batajnice. Kidnapovao kući, toliko je bio gostoljubiv, žena u 6. mesecu trudnoće, večeru, daje piće, daje ovo. Tako da, u to vreme je Beograd bio grad gospodin. To je bila za mene ljubav na prvi pogled. Danas je to, nažalost, grad klošar. Ali u to vreme su mene primali ovde bez ikakve provere, bez ikakvog prijemnog ispita. Kao što je Griša Samojlov, Metro, Duško Radović je pisao, još onomad, kaže, kad će više taj beogradski metro? Evo, mnogi Beograđani su već pod zemljom i još uvek čekaju. To je strašno. Taj Duško Radović kaže, na Novem Beogradu jutro, kaže, je jednom mužu njegova žena objašnjavala da je on to kod svoje kuće i sa svojom ženom, a on kaže, ako je to tačno, pa šta ću onda ovde? Tako da, taj Duško je bio duša Beograda, sigurno. Ta gostoljubivost, Goca Mišić, moja Triumf, otvoreni kabrio, ajde, idemo u Košutnjak. Mislim, to je do te mere, dva Dalmatinca su studirala kod nas, nisu mogli da završe fakultet u Beogradu, jer je to društvo ih je jednostavno apsorbovalo. Tako da su na kraju zadnjih godinu dana otišli u Zagreb, tamo završili fakultet, jer ovde nisu mogli. Od te gostoljubivosti. Ti si 4. veka proveo u Nemačkoj i pre 10 i više godina si rešio da se vratiš i da umesto Vukovara odabereš Sremske Karlovce za svoju najomiljeniju destinaciju. U Vukovaru, kod Gašparove apoteke, počinje Fruška Gora. A u Sremskim Karlovcima završava na istoku. Fruška Gora, tanka, a dugačka, drema kraj Dunava kao neka mačka. Kaže Miloš Crnjanski da su Sremski Karlovci ljubavno predgrađe Beograda. I to je tačno. Ja sam odabrao taj gradić koji je mitološka Arkadija posle zaglušujuće noćne tišine. Ujutro nas bude gugutke i pevci iz komšiluka. Ljudi se na ulici pozdravljaju. Ulice vijugaju uz potok niz brežuljke, poštujući tu topografsku harmoniju. A ne da su isečene kao gibanica, kao Manhattan. Nego lepo poštuju topografsku harmoniju, dvorska bašta. To je tako jedna
divna, divlja lepota koja tu je teško ne biti dokon u tom ambijentu. Ali ti si doajen bohemije, provoda, zabave, druženja. Da, postoji jedna graduacija. Pijandura, bekrija, bohem, doajen i vitez. Vinski i vitezovi... Evo, da. Bohemi, doajeni, vitezovi. Karlovački festival vina i pesnika. Znaš šta je bekrija? Bekri na turskom znači jutro. To su ljudi koji piju od jutra. Ja to zbog svoje... Ili dočekuju jutro u kafani. Zbog svoje profesije ja ne mogu da pijem od jutra. Mogu kad treba do jutra, ali od jutra ne. Tako da postoji među vitezovima vinskim jedna metafizička, a ne aritmetička zakonitost. Jedna čaša je dovoljno, dve su malo. Znači, treba piti do stepena razdraganosti. Kada one naše usnule anđelčiće u našem magičnom središtu poškropite kapima dobrog vina, lepog vina, oni se razbude, razmrdaju se, zaigraju, lepršaju, penušaju. I to je taj stepen razdraganosti koji treba održavati. Ne treba se napijati, nego treba razdraganost održavati. Ako druženje traje 2 sata, mogu i 2 čaše. Ako traje 3 sata, mogu i 3 čaše. Ali ne sve odjedno. Tako da, vinski vitezovi su u stvari elita. Doajeni su opet ljudi koji su se dovoljno naživeli i život posmatraju sa primerenom neozbiljnošću. Pomagali su damama u sakupljanju lepih uspomena, ali više vole maštu nego nauku. Više veruju mašti nego nauci. I kod doajena vam je, recimo, prezrena ono stepenište za karijeru. Jer karijeristi kad gledaju gore, gledaju vas u razgaljenu zadnjicu. Kad gledate dole, to su sve smajlis koji jedva čekaju da se vama i tako dalje napovlače. Ne. Doajen sedi na čelu stola i to je presto njegovog carstva. On je, kažem, za njega je poezija materinji jezik čovečanstva. A vitezovi su opet jedna vrsta elite i svako društvo treba da ima elitu, ali ne u smislu bogatih ili ovih estradnih ličnosti, poznatih. Elita treba da su ljudi koji mogu više da daju nego da uzimaju. Bez takve prave elite, jer pazite, estraduše estraduri, oni jedni drugima gledaju pod suknju i u novčanik. To nije elita. Tako da, prava elita je ono društvo koje je društvo onih ljudi koji su spremni za ljude da daju više nego da od njih uzimaju. Doktore, jeste promijenio ideal lepote tokom ovih decenija? Harmonija i tajna su uvek u modi. Harmonija i tajna. Tako da, recimo, ženske dojke su podložne modnim trendovima. Od antičkih vremena do današnjeg dana rastu dojke i bez hiruške pomoći, jer prvi implantati za dojke su u Houstonu napravili Tom Bix, Gerov i Simpson. Oni su videli konzervu za transfuziju, pa to je isto kao ženska dojka. I onda su dali od silikona da se naprave te ovaj. Međutim, početkom 20. stoljeća, balkon korset, velike dojke. 20. godine, kabare u Berlinu, garson model, nema dojki. Posle drugog svjetskog rata, Federico Fellini kaže, Anita Ekberg model, kaže sad su u modi velike dojke kao napaćenom, izgladnelom čovečanstvu, to su poklon paketi. 60. godine Twiggy, opet nema dojke. 70. godine ova aerobic look, jel, i do tada pa na ovamo dojke opet rastu sve više i više.
Tako da žena sve više nosi te erotske argumente koji se povećavaju. Ja sam pre 30 godina 3 puta više smanjivao dojke nego što sam ih povećavao, danas ih 3 puta više povećava. Nije se moj ukus promenio, nego trend u društvu. Je možeš da prepoznaš koja je prirodna lepotica, koja je operica? Pa ne mogu da, ja se ni ne bavim time. Čak kažu meni, ti sigurno vidiš na ulici. Ne, ja ne gledam ljude kao moguće žrtve, kao moguće pacijente. Nego tek onaj koji dođe sa jednim problemom kod mene, njemu treba pomoć. Imao sam tog jednog kolegu u Nemačkoj iz Brazila koji je prepadao ljude u tramvaju, u autobusu. Ej, kaže, vaše uši, nos. To se može popraviti. Ej, bre, rekao, Hermanio, okani se ćorava posad. Nisi pozvan da popraviš ovaj svet. Ti si nalazio neke prirodne lepotice i dovodio ih u ordinaciju da ostave traga, da ostave kalup koji ćeš ti posle operisati mnogim nezadovoljnim ženama. Nisam, takve kalupe nisam ni tražio, ni dovodio. Nikog nisam dovodio u svoju ordinaciju, jer ja ne hvatam moguće pacijente, moguće žrtve na ulici ili na polju. Ne. Nisam te kalupe pravio. Jesu li bolje prirodne lepotice ili veštačke? Šta znači veštačke? Ima izveštačenih ljudi i onih koji se nisu operisali. Tako da tu veštačku lepotu, ako se neki hir prirode hiruški da ispraviti, onda to nije veštačka lepota, nego je to hiruški dosegnuta harmonija. Recimo, jedno dete koje sam 14 puta operisao sa dvostrukim kompletnim rascepom gornje usne, gornje vilice nevca, ona danas je diplomirala sociologiju i psihologiju, prava je lepotica. To dete sam dobio u ruke kad je imalo 6 meseci. Sa 2,5 godine su me roditelji zamolili da budem kršteni kum na Hopovu, što sam naravno vrlo rado i učinio. Tako da je ta gruba greška prirode, i ona je napisala kad su joj u školi zadali zadatak da napiše sastav o svom najboljem prijatelju, napisala je o čoveku koji je najviše fizičkog bola naneo, to sam bio ja, sastav koji se zove Michelangelo Scalpella. Eto, to je moje malo kumče napisalo o svom hirurgu. Smatra se da su najopće žene na svetu Brazilke i Venezuelanke. Vjerojatno zato što ih operišu plastični hirurzi u najranijim danima još kao devojčice. Karibljanke su najlepše žene na svetu iz drugog razloga. Recimo, Vladimir Nazarov iz Moskve, veliki kompozitor, kaže, kod vas na Balkanu muzika je fantastična. Vi imate italijanske, alpske uticaje, mađarske, rumunske, turske, grčke, albanske, to je ruža vetrova fantastična. I ista takva nam je i genetika izmešana u tom smislu, a najveći melanž genetski postoji u Karibima. Tu se 3 rase, znači kastilijanska rasa, indiosi i ova crna rasa, afro rasa. Tako da je to razlog zašto su tamo Kuba. Kuba je čudo od zemlje u kojoj sam bio pre par godina. 2 nedelje smo krstarili. Dragan Jevdić, moj kolega neuropsihijatar iz Vršca, Milutin Dedić, čuveni stariji brat pokojnog Arsena, i ja, nas trojica smo krstarili. Tu nam je čerka od Vate Živojinovića, koja je zamenica ambasadorke u Havani, ona nam je čuda pričala o njihovoj medicini, školstvu i tako dalje. Tamo ljudi plešu iz zadovoljstva. U svakom restoranu imate trojicu starijih, uglavnom momaka,
koji ne sviraju za bakšiš, nego za dušu. To je nešto neverovatno. U njihovim bogomoljama dolazim ja sa kamerom, skače ova ženska, počne da pleše preda mnom. Oni se i Bogu mole plešući uz muziku. Obično se čita svet. Jesi sreo negde srećne ljude? Da. Najsrećnije ljude sam sreo u Polineziji. Gde sam skoro ostao par meseci. Ja sam u Borovskim juniorima igrao fudbal. Tamo gde je Karasi. Dujković je u tom timu bio broj 1, ja sam bio broj 11. 20 godina kasnije će moj dres preko leđa prevući Siniša Mihajlović. I dolazio je na tu predigru četvrtfinala Jugokupa Borovo protiv Zagrebačkog Dinama, a predigru smo mi igrali juniori Borova protiv seniora Osječkog Grafičara, pobedili smo 4-2. Ja zabio 2 gola, jedan namestio i Toza, Laza Tasić, zvani Fraklić. On je bio skaut, nije on znao da je bio skaut, to se tada drugačije zvalo. On je Dujkoviću i meni ponudio probni trening u Zvezdi. Ja sam rekao, hvala vam, to mnogo laska mojoj prirodi i sueti, ali i zvezdaš sam, ali idem da studiram medicinu, to ne ide sa profesionalnom fudbalom. Međutim, na ostrvu Huahine, jedne nedelje su oni igrali utakmicu protiv susednog ostrva Rajatea. I sad u poluvremenu ja imam neke američke espadrile na nogama, počnem ja da žongliram par minuta da lopta ne padne na zemlju, dođu dva dežbekasta Tahićane, Polinežane, kaže, gde ste vi situirani? Rekao, u hotelu Balihaj. Pa vi ste onda naš. Vi možete za nas da igrate drugo poluvreme. Prvo poluvreme je bilo 1-1, na kraju mi pobedimo 6-2, jer oni svi nagrnu na loptu. Niko ne zna da promeni ritam, da promeni stranu i tako. I sad, nakon utakmice, priđe ova dvojica meni opet, kaže, ako biste vi trenirali, igrali za naš tim, mi vam nudimo 700 franaka francuskih mesečno, stan i hrana, nemate da brinete. Ja tada moje prvoj ženi kažem naveče, slušaj, mi ovde ostajemo par meseci, ja dobio angažman kao fudbalski trener. Kaže, ne si lud, a naši sinovi, a specijalizacija, uf, rekao, ja zaboravio. Tako sam propustio šansu da budem fudbalski trener na Tahitiju. Sve je sklono padu na ovoj planeti, jedino se afrička šljiva dobro drži, od sada i u kapima.